Dobrodošli u predstavanje. Ivan Cvejić, glavni odgovorni urednik lista Politika, i Irina Veljković. Dobrodošli. Šta ste rekli? Politika. Stara navika. Da. Ekspres. Da, naravno, patrijarh Irine je na naslovnoj strani. To je uglavnom i u većini novina. Da. Imamo veliki intervju. Rada Manojlović tu neku parira. Imamo veliki intervju sa patrijarhom Irinejem. Pa već duže, meni je jako drago zbog toga, mislim da će naši čitaoci biti zadovoljni, jer po prirodi stvari patrijarh ne daje vrlo često intervjue i ne obraća se javnosti na ovaj način, rekao bih, ali intervju je radio naš stalni saradnik i kolega, inače i teolog i novinar Drago Pilsel. On ima jako dobre odnose sa Srpskom pravoslavnom crkvom, čak učestvuje kao savjetnik u onom delu komisije za utvrđivanje istorijske odgovornosti Alojzija Stepinca, da kažem, sa strane Srpske pravoslavne crkve, svojim savjetima i poznavanjem. Tako da je i kompetentno vodio čitav razgovor i vidjet ćete da je i patrijarh bio, da kažem, i raspoložen i čitav niz poruka je u ovom opširnom intervju. Da, između ostalo priča pojedinih hrvatskih biskupa da proces Stepinčeve kanonizacije teče normalno, bez obzira na rad komisije koju proglašavaju minornom i akademskom, a ne crkvenom i međucrkvenom, jednostavno su neozbiljni. Između ostalog, to je ono što... To je konkretan osvrt na to što se tiče na to da se u Hrvatskoj već smatra gotovim proglašavanje Stepinca za sveca, međutim Srpska pravoslavna crkva naravno to ne smatra i kaže da, i patrijarh to kaže, mi hoćemo sačekamo najpre nalaz te komisije, a posle toga i odluku samog Pape Franje, znači inicijative ta komisija formira. Interesantna je naslov. Naša crkva je van politike. To je nezaobilazno pitanje, naravno, bilo, zato što se to veoma često čuje u javnosti, na koji način se crkva odnosi prema političkim događajima, i tu je nekoliko veoma opštenih odgovora njegove svetosti o tome da crkva ne učestvuje, naravno, na dnevnom nivou u političkim odlukama, nema stranaka, mada u jednom momentu kaže, ne isključujem da se to negde dešava. Ne mislim na Srpsku pravoslavnu crkvu, već na neke druge vrste zajednice, ali da pritom... Pa da, između ostalog, to što smo izvukli prirodno je da razgovaramo o društvenim problemima i razmenjujemo mišljenje, ali bez stranačkog opredeljenja. To je kao sasvim normalno, vidi to što političari dolaze kod njega i pominje pokojnog patrijarha Pavla, koji je također razgovarao sa državnim zvaničnicima kad god je za to bilo potrebe. Da, ali meni je bilo logično, iako možda mnogima nije, ukoliko razni politički analitičari imaju pravo da kažu šta misle i šta promišljaju o svakodnevici, zbog čega crkva nema to pravo da kaže šta misli o najaktuelnijim društvenim političkim dešavanjima u našoj zemlji. Prvo to je sad, tanka je linija, to je i ljudi u crkvi su ljudi od krvi i mesa i oni sasvim sigurno imaju svoje političke stavove. Dakle, tanka je linija gde ćete vi ostati u okviru onoga što je vaš pastirski posao, tako da kažem, a šta je politika, iznositi političke stavove. Tako da imamo stalno tu liniju koju nekad možda ljudi pređu, nekad ne, ali... A upravo to, ali mora da bi... To je bio razlog da... Kada govorimo o pastirskim poslovima, da... koje živi u ovoj zemlji. Ekspres ima interesantnu jednu reportažu. Probao je sa ekspresom migrantom dočekao novu godinu i Deda Mraze otvori granici, između ostalo, to je poželjela. Upravo to, ti ljudi imaju zaista jednu jedinu želju, bar ove koje smo zatekli u Beogradu, najviše oko autobuske železničke stanice gde oni borave. Oni su pokušali da čuši na sve strane muziku i koncert na trgu, pokušali da dođu da tamo, nažalost, kažu da ih je policija vratila otuda, pa nisu uspeli da malo vide kako naš grad izgleda u novogodišnjoj noći. Tako da ova stvar iz naslova otvori nam Deda Mraze granicu je nešto što oni zaista svi žele, njihovo putešestvije su u mnogim i tekstovima i u medijima već dobro svima poznati, nažalost oni se zlopate, švercijskim kanalima prolaze taj veliki put i naravno jedinu želju imaju, to je da se dočepaju pre svega Nemačke ili neke druge zapadnoevropske zemlje. Juče smo baš pričali sa njime, to je bilo našim vestima, i da na ovoj hladnoći, na ovom minusu, oni su dalje napolju i bez obzira na apele, ljudi, dođite u ove prihvatne centre, ovde je toplije, oni to
ne žele da urade. Nažalost, imaju, evo, svih, možemo da ih vidimo ove, na tom prostoru, uglavnom dole oko stanica, ove, ali imaju onih koji odu u Krnjaču ili u neki drugi prihvatni centar gde svakako imaju normalne usluge, upravo to, da ove, provedu ove ledene dane tamo. Što se tiče ekspresa i intervjue imamo sa Milanom St. Protićem, je li tako, pa između ostalog i sa direktorom, intervju sa Danetom Kondićem, direktorom Air Srbije, odnosno, da, aerodrom Nikola Tesla. E sad, što se tiče Milana St. Protića, lakše nam je sa iluzijama, posle dugo vremena, ja tako slobodno mogu da kažem, nije se... Da bi ste rekli, gde ste ga iskopali? Da, da. Milo se te prošli uvek zahvalan sagovornik i vi ste upravo i mi smo takav utisak imali kada smo ponudili, odnosno zamolili da razgovara... Si on iznenadio. Za ekstus. Pa ne, bio je vrlo spreman i znate, on je veoma rečiti sjajan sagovornik. Tako, pritom i njegova životna biografija je takva da sa njim možete veoma dobro da razgovarate o više stvari, ne samo o istoriji kojom se naravno bavi, već i u politici. Ne govori baš nešto mnogo, kako da kažem, lepo o sobstvenoj političkoj karijeri. On kaže da nije bio baš uspešan i tako dalje, ali sa puno neke vrste i gorčine govori o političkoj sceni Srbije, o propuštenim prilikama, o stvarima koje je nekad trebalo uraditi, a to se nije uspelo. I ovo između ostalo što ste izvukli, a tiče se, pretpostavljam iz ovoga što mogu da zaključim, to je o predsjedničkim kandidatima, pa ni od jednog kandidata do sad bar nisam video nikakvu politiku. Jedino od Nikolića znamo šta možemo da očekujemo, nisam od njega očekivio više od ovoga, da li je Srbija zaslužila boljeg ili, da kažem, spremnijeg čoveka na mesto predsjednika, za mene je nesporno. Da. E sad, što se tiče predsjednički, to smo i čuli, vidjet ćemo u februaru, ali što se tiče uspeha na raskršću Evrope, Air Srbija je pokazala jedno kao preduzeće koje dobro posluje. Oni dobro, da. Poslovanje, između ostalog, uvođenje direktne linije New York-Beograd, to je obeležilo prošlu godinu što se tiče Air Srbije. To kaže i Dane Kondić, da su dosadašnje analize pokazuju da je to pun pogodak i da ta linija radi veoma dobro, da jedan deo putnika zaista dolazi iz regiona, ono što je bila procena i ideja kompanije, da svojim regionalnim letovima doprema ljude u Beograd i odatle dalje za Sjedinjene Države, tako da su, koliko vidim, zadovoljni, ne samo imaju više putnika nego prošle godine, oko 2,5 miliona, ako se ne varam, da su i prebacili taj rekord. Da, to je se i pokazalo. E sad, što se tiče scene, intervju sa Milanom Lanetom Gutovićem, glumcem, ukinuo bih Demokratiju. Milanovom stilu. Da, kao... Nešto poput Milana St. Protića, dakle... Šojić ili on? Da, njegovo iskustvo... Ili je to tanka linija. Da, naravno da pominje i lik po kome sigurno najpoznatiji širokoj publici na televiziji. Govorimo i o tome da ga dugo nije bilo na filmu, da se uglavnom preselio na televiziju, kako je to iskustvo, ali malo iz perspektive svog junaka, a naravno iz svoje lične, Milan Gutović, koji takođe nije baš nešto često raspoložen da govori za medije na ovaj način, zbog toga sam jako zadovoljan što ga evo imamo u Ekspresu, govori i o politici, pa i o sobstvenom malom političkom iskustvu. Ako se sećate, on je u jednom trenutku bio i, ako se ne varam, kandidat za odbornika ili poslanika Demokratske stranke Srbije, pa smo ga malo pitali, moj kolega Antonije Kovačević, i na tu temu, otkud mu motiv da se time bavi i kako je to iskustvo. Da, baš ima to pitanje, kako to da ste prihvatili ponudu baš DSS-a, konkretno Demokratske stranke Srbije, ali između ostalog to gledaoci neka, odnosno čitaoci, čitaju da ih ne otkrivamo sve tajne. Između ostalog, ono što je novina u Ekspresu, to je još jedan dodatak, pored scene, to je treći deo naših novina dana. To je Breaking, jeste. I taj Breaking, znači, koliko smo, Vlada i ja, mogli da obratimo pažnju, radi se o... ajde kažemo, nekoj vidu hronike, je li tako? Da se ubila postup da bi Šiptar preživeo, pa maka nije ubio Boška Buhu.
to su neke... Ovo je drugi broj ekspresa u kojem naši čitoci imaju, ajde da kažem, veći broj tekstova pri ruci. To je treći deo i tu se bavimo najšire moguće rečeno kriminalom, zanimljivim suđenjima, pa čak i nekim duhovitim i smešnim situacijama koje su se dešavale u sudnicama ne samo u Srbiji, već i u regionu. Najinteresantnijim informacijama koje su iz te oblasti, dakle nekim novim propisima ili slučajevima koje policija ili tužilaštvo ispituje. Da li je interesantno da je poskok ubijen da bi Šiša preživao, između ostalog, evo, za tiče istraga poskoka je bila slučaj Slavka Ćuruvije, pa slučaj Ibarske magistrale, pa slučaj Stambolića. To je jedno od nekoliko tema koje u brejkingu moje kolege obrađuju još od prošlog broja i tu je veoma detaljna i široka priča po malo zaboravljenoj policijskoj jedinici Poskok, koja je bila formirana odmah iza 2000. godine, imala je mandat da reši nekoliko najkomplikovanijih slučajeva ubistava Slavka Ćuruvije, Ivana Stambolića, Ibarske magistrale i sudije Simeunovića, i mi smo došli do zaključaka da su oni taj posao prilično dobro radili, da u kratkom roku su sasvim praktično zatvorili neke od tih slučajeva, ali da je sticajem raznoraznih okolnosti jedinica rasformirana i da se na tome bavimo se stvarima od pre, upravo to, da, ključni ljudi u toj jedinici. Nije ekspres samo neko ko se sad bavio ovim stvarima i pojedine dene novine isto nas podsjećaju na neke slučajeve. Dobro, da, ali čitamo o tim nekim mračnim likovima iz 90-ih. Čemu sad to? Da, to je to ono pitanje. 2017. Isto, naravno, i mene, evo, i nas ovde muči ta ista stvar. Dakle, posle 15 godina razgovaramo o manje više istim stvarima, pa mislim da je problem u tome što nikada na njih nije stavljena tačka u pravom smislu reči da se brzim, efikasnim, prvo policijskim, a potom i sudskim poslom neki veliki slučajevi završe tako da ne ostave sumnju u... kako da kažem, u to da li je bilo objektivno, da li je bilo profesionalno izvršena istraga. Tu se naravno prepliču mnogi interesi od kriminala, politike, krupnog kapitala. Da, nije stavljena tačka sad, kad je to moglo, ne verujem ni da će biti stavljena sad, kada su ti slučajevi manje više zaboravljeni. Slažem se, sa protekom vremena je to sve teže završiti. Interesantno je da ranije nije se toliko pisalo u tom smislu, kao da mediji nisu smeli ili nisu zmogli ili nisu imali dovoljne informacije, tako mi se čini. Možda sve zajedno, ne znam da... To upravo što vlada kaže... Velika istorijska danca. Naravno, mnogi su i osuđeni za jednih na robi, što je jako dobro za, evo, mnoga od ova krivična dela. Znate šta, mi i dalje imamo suđenje u toku za ubistvo Slavka Ćuruvije, koje je počelo, ako se ne vjerujem, pre nepune dve godine. A on je ubijen 99. godine. Da, vidimo da pojedine novine imaju, ne znam, svaki dan o likovima iz onog čuvenog filma Vidimo se u Čitulji, da. U Čitulji, i pitam se dobro čemu se... E, ono što meni, ja moram lažiti, samo organizovani kriminal, kokainsko duplo dno, to su dva klana, ja sad dolje u Kotoru, tako, o tome smo pričali. Ta škaljarski klan, 255 miliona evra godišnji prihod, a ovaj kavački klan, 425 miliona evra prihoda. Reč je o 25 tona i 15 tona. Reč je o... Tek se tako čuju ta njihova imena, škaljarski, odnosno kavački klan. I mi već evo drugu nedelju imamo praktičnu reportažu sa lica mesta i razgovor sa direktnim učesnicima u jednom od ova dva klana i oni objašnjavaju, ajde da kažem, prirodu svog posla, odnosno razjašnjamo šta se to dešava u jednom malom Kotoru i otprilike između dva klana koji su fizički razdvojeni sa par ulica. Ne postoji, dakle, pre svega u Crnoj Gori se o njima mnogo govori, a boga mi i u Beogradu, jer pipci njihovih poslova, nažalost, kriminalnih sežu i ovde, tako i na čitav region. Da. Pa mislim, hteo sam da na konto ove priče o kome se posvećuje pažnje u medijima, evo recimo, meni je ova porodica Stojinković, koja je juče bila kod premijera Vučića, ima 11 dece, evo ja bi o njima recimo mogu da čitam mnogo češće nego ovim... To je sjajno, naravno, i malo likovima koje pomenu.
kolege iz Novosti to umeju jako dobro da, da ove, i prepoznaju i da pronađu i da, i da o tome pišu, a ove, nešto slično, mislim, to zaista jeste u tradiciji ovog lista da tako neke pozitivne stvari donese, pa i sama ona nagrada najplemeniti po dve godine, da, koja je već tradicionalna, je u stvari inicijativa Večernjih Novosti. Ovo je sjajna priča, evo, ajde, i na ove malo prazničene dane ovaj, godi da pronađete u novinama koje su pune stvari, evo, mi smo do malo čas, kokain, ubistva i tako dalje. Da, između ostalo. Ima više prostora ovakvim pričama. Pa da, ali šta ćemo, eto, između ostalog, juče bila vest što se tiče hapšenja Haradine, a mislim, između ostalog... I to nas nekako vrati. I onda nas vrati, mislim, kao... Da. I to što je ono, između ostalog, i rekao premijer, neće ovaj, odustati od zahteva Francuskoj da izručite nam Haradina, ja... Tvoje mišljenje, da li je, mislim, odavno je trebalo ovo da se desi. Pravo to. Mislim, Haradina je poznat, mene je malo iznenadilo, siguran sam da nisam jedini, što su francuske vlasti odlučile da ga ipak zadrže u, u pritvoru dok ne dobiju zvaničan zahtev Srbije za, za ekstradiciju. Haradina je, naravno, svima nama veoma poznata ličnost godinama i ne vidim, vidim da je veoma velika gužva nastala oko toga što je on uhapšen. On se već godinama etablirao kao političar, vođa najveće opozicione stranke, on jednom trenutku bio i predsjednik vlade Kosova i tako dalje. Međutim, to za što ga tereti srpsko pravosuđe, to su zločini na više mesta počinjeni na, na Kosovu, je nešto što zaista ni jedan državni organ Srbije ne može da uzme i da stavi u fioku ili da odustane od toga da kaže ja ovim više neću da se bavim. Između ostalog, i epizoda sa Haradinem pred Haškim tribunalom, mislim da je jedna od onih zbog koji je taj tribunal izgubio najviše kredibiliteta. Da. Najpre ovaj, nedostatak svedoka da govore u njegovom slučaju, a potom i oslobađanje je nešto što je, mislim, definitivno narušilo kredibilitet tog suda koji su jedne nacije osnovali. Taj, svedoka, upravo, mislimo na eliminisanje. Upravo to. Dakle, da, veoma veliki broj svedoka koji je bio planiran da, da se nađe u slučaju Haradine i se nije pojavio ili zato što je bio zastrašen ili zato što je, nažalost, bio ubijen. Da. A, dobro, a, hoće li nam ga Francuska izručiti ili ne? Kako? Mislim da smo, nažalost, ovde i mnogo na terenu politike, ovaj, da se pitaju samo pravosudni organi, mislim da bi to bilo, da bi to bilo jasno, ali siguran sam da će ovde biti i političkih ovaj, i pritisaka i zahteva, već ih ima. Koliko, koliko vidim, bila je i veoma oštru izjavu Ulrike Lunaček, ona je austrijska političarka i izvestilac Evropskog parlamenta za Kosovo, koja je onako sa mnogo žuči, na što to liči, Srbije treba da povuče te, kako se zove, poternice, da bi, jel, ne remeti odnose. Mislim, to je onako jedna vrlo pristrasna, ona inače ima veoma blagonaklon odnos prema kosovskoj vladi i mislim da je bez onako jedna od, ne mogu da kažem ekstremnih, ali onako izrazitih, ta izjava da čovjek treba da bude oslobođen mimo, mimo nekakve pravne procedure i da, da probamo da odgovorim. Ja mislim da će on biti oslobođen. Svi dosadašnji slični slučajevi nam govore o tome, Agim Čeku, Ejub Ganić, već sad imamo čitavu spisak ljudi za koje je Srbija tražila hapšenje i odnosno raspisala poternice. Tu je bio i Hašim Tači, ako se ne varam, pred 10 godina u Mađarskoj, uhapšen, pa i sam Haradina i par puta u Ljubljani, ako se ne varam, poslednji. Da, uhapšeni su hapšeni. Da, poslednji put. Tako da su se te procedure vrlo kratko, mislim, šta god da se desi, u neku ruku mi je drago da bar se na ovaj način i javnost, a Boga mi, oni sami podsete da ne mogu baš ovaj, da se tako lako, da nije, da, da nije stvar, da nije stvar gotova i da možda to ima još, još nečega. S druge strane, mislim da i Srbija treba da se ponaša na sličan način. Ako očekujete od Francuske da vam po vašoj poternici izruči nekog, onda, mislim, aktuelna je još jedna stvar u isto vreme, to je da Crna Gora, recimo, potražuje od Srbije, odnosno raspisala međunarodne poternice za nekoliko ljudi koji su, se sumnja da su učestvovali u onim događajima u danu izbora 16. oktobra, pripreme terorizma i tako dalje, neki su u Srbiji, tako da, mislim, ne, može, ne možete onako različitim mašinima da, da radite te stvari. Ovo, pa da pravo i pravda nisu isti za sve, tako da... Ali, da li... Ali, da. Da, da.
Ali moramo da pomenemo tu stvar, čisto ma, naravno, da... Ma naravno, e sad kakav će efekt biti to? I da li ćemo mi uopšte uspeti, to je ono što se opet vraćamo na taj početak, kada krenemo da pišemo po novinama, da podsjećamo, ali da kraju epilog, nažalost, ne bude onaka kako bi mi očekivali. Ma da. Evo za kraj, da je iznadila ova Informerova božićna lista, 10 najmoćnijih ljudi u Srbiji. Da, malo smo, malo smo to gledali, pa dobro, to je... redakcija Informera ima pravo da i naravno afinitet i već ne znam koji kriterijum da, da, ove, da koristi, tu ima ljudi iz politike, iz biznisa, iz medija, ne, simpatično za praznične dane da ovaj, ljudi malo pogledaju. Između ostalog, Informer su najmoćnije novine, mislim to što je. Da. Srećenim Božić. Da. A reći, samo još za kraj, Ekspres, posle, ja kažemo, pola godine, je li tako? Pa nešto malo više od kraja aprila i preciznosti. Kako je, što se tiče stanje prode? Pa, kako se stanje na cenu? Zadovoljni smo, kako da vam kažem, s obzirom na to da su novine, ajde i dalje u nekoj zoni novih. Ovaj, Nedeljnik Ekspres je već prepoznatljiv, mi se zaista trudimo da imamo, evo, videli smo i po ovom poslednjem broju aktualne, ozbiljne sagovornike koji imaju šta da kažu, mislim da ulažemo dosta napora da dođemo do njih i to se uvek isplati. Da. I da je ovaj, naše iskustvo je takvo da da čitaoci zaista žele da, da imaju ozbiljne, dobre teme i dobro obrađene teme i sagovornike i to je nešto što da, se ne menja u novinarstvu, bez obzira na sve novotari, evo kao što i vlada ima ovo ispred, ispred sebe, ali da, dobar tekst, da, dobar intervju, da, dobra reportaža je uvek nešto što će ljudi da rado čitaju. Hvala puno. Hvala vama. Srećni praznik. Također. Jan Cvejić, glavni odgovorni urednik lista Ekspres i Irina Veljković bili su u prelistavanju.